Ništa, dobro večer svima. Čestito bi ekipi Obilića na pobjedi na odličnoj odigranoj utakmici. Izgubili smo ovu utakmicu odbrani, kasno smo se poboljšali u toj odbrani, već je bilo kasno i poželio bih sreću Obiliću nastavku takmičenja i to je to. Pa dobro večer od mene, jedna jako neizvesna utakmica do samog kraja, čvrsta, vodili smo to pogotovo čitavu utakmicu, na kraju smo to uz sreću uspeli da pretvorimo u pobedu i to je to, želim se u sreću Zvezdi. Čestitke ekipi Obilića, kolegi na igri, zasluženo su, apsolutno zasluženo su pobedili danas i verovatno nas ova korona sve remeti, ali ja ne mogu da budem zadovoljan u tom smislu da, i da kažem, eto, nisam imao igrače, pa desetkovan sam i tako dalje i tako dalje. Bili smo apsolutno desetkovani u Kragujevcu, pa smo pobedili i kažem da sam izuzetno nezadovoljan, ali da pokušavam da nađem opravdanje za mladost i za određenu formu koja je promenljiva u toj mladosti. Tako da jedino to mogu da kažem, ali apsolutno sam nezadovoljan današnjim partijom mojih igrača. Daniel. Dobro večer. Ja bih prvo da se zahvalim mojim igračima. Mi od utakmice sa Novim Pazarom uopšte nismo u kompletnom sastavu. Imamo iste probleme kao i Crvena Zvezda. Dosta povređenih igrača, dosta sad i ova korona utiče na to, tako da iz dana u dan očekujemo, do juče smo spremali jednu ekipu, danas već druga je zašla na teren, ali moramo da se prilagodimo situaciji. Mi smo do sad imali, tako reći, sva gostovanja, mi imamo pet kućnih utakmica, nadam se da ćemo u narednom periodu poboljšati formu, ako nas ovaj virus ne remeti i da ćemo uspeti da dobar rezultat napravimo. Toliko. Gospodo, hvala puno.